Predsednik i patrijarh zabrinuti za bezbednost građana i Srpske crkve na Kosovu i Metohiji. Poslanici razmatraju predlog zakona o Južnom toku, očekuje se usvajanje po hitnom postupku. Papa Benedikt XVI najavio povlačenje sa dužnosti. Dobro večer, gledate Telefakt. Međunarodne organizacije na Kosovu i Metohiji dužne su da štite prava i bezbednost građana i verske objekte u južnoj srpskoj pokrajini. Složili su se predsednik Srbije Tomislav Nikolić i njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej. Predsednik i patrijarh koji su razgovarali u okviru redovnih kontakata izrazili su zabrinutost u vezi sa bezbednošću građana i srpske crkve na Kosovu i Metohiji, pogotovo posle nedavnih događaja vezanih za manastir Visoki Dečani, a Nikolić je takođe upoznao patrijarha i o razgovorima koje je 5. februara u Istanbulu vodio sa vaseljenskim patrijarhom Vartolomejem. Tokom susreta razgovaralo se i o sledu budućih dešavanja u vezi sa obeležavanjem 1700. godina Milanskog edikta, saopštila je preslužba predsednika Srbije. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić odlikovao je odlazećeg japanskog ambasadora Toshija Tsunozakija ordenom Srpske zastave drugog stepena za zasluge u razvijanju i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa Srbije i Japana. Nikolić se zahvalio Tsunozakiju za sve što je učinio za Srbiju i rekao da orden odlazi na prave grudi, u prave ruke i u pravu državu. Predsednik Srbije je njegovoj ekscelenciji Tsunozakiju zahvalio na svemu što je uradio za Srbiju i naglasio da ako bi se zemlja domaćini i njen predsednik pitali ko treba da bude ambasador i koliko će mu trajati mandat, prema rečima Nikolića, Tsunozaki sigurno ne bi putovao za Japan. Sada kad odete, ja znam da vaše srce ostaje u Srbiji. Hvala vam na velikom prijateljstvu koje se između nas dvojice stvorilo pre 4 godine kada ste stupili na ovu funkciju i kada sam vas prvi put upoznao. I hvala vam na svemu što ste uradili za Srbiju za vreme svog mandata. Vi svoju Srbiju niste zaboravljali ni kada je Japan preživljavao najteže dane u svojoj posleratnoj istoriji. Zahvaljujući se na prestižnom priznanju, japanski ambasador je ocenio da je njegov boravak u Srbiji bio uspešan. On je podsjetio da je Japan tokom njegovog mandata odobrio kredit Srbiji za poboljšanje rada elektrane Nikola Tesla, da je doneta odluka o ukidanju japanskih viza za građane Srbije, a vlada Japana je nastavila svoju podršku Srbiji kroz veliki broj donacija u različitim sektorima kao što su zdravstvo, obrazovanje, zaštita životne sredine i kultura. Učešće pripadnika Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama pod okriljem Ujedinjenih nacija je u interesu Srbije i same vojske, jer se tako podiže ugled i poboljšava međunarodni položaj države i njenih snaga, kaže ministar odbrane Aleksandar Vučić. On je obrazlažući predložene odluke o učešću snaga odbrane u mirovnim misijama rekao da je Vojska Srbije najbolji ambasador naše zemlje i da je jedna od onih institucija koje uživaju veliko poverenje građana. Ukupno angažovanje u 2013. godini biće 475 pripadnika Vojske Srbije, od novembra, kada Srbija bude imala četu više u misiji u Libanu, u jednom momentu biće najviše 289 vojnika u misijama, precizirao je Vučić. Bez obzira u kojoj zemlji se nalaze, u kojoj operaciji učestvuju, pripadnici naše vojske doprinose uspostavljanju većeg prijateljstva, ali i dolaze do novih saznanja i vraćaju se neuporedivo bolje obučeni, rekao je Vučić. Prema njegovim rečima, ne postoji ni jedan razlog da se prekine učešće u mirovnim operacijama, a najveći deo međunarodne zajednice doživljava Vojsku Srbije i njene pripadnike kao profesionalne i ozbiljne ljude koji najbolje moguće obavljaju posao. Zato je i sve veći broj zahteva za njihovo učešće u različitim misijama, dodao je Vučić. Pripadnici Vojske Srbije učestvovaće u mirovnim operacijama Ujedinjenih nacija u Kongu, Liberiji, obali Slonovače, Kipru, Libanu, Bliskom istoku, u operacijama pomorskih snaga Evropske unije protiv pirata u Somaliji, misiji Evropske unije za obuku somalijskih snaga bezbednosti i u Ugandi. Skupština Srbije počela je novu vanrednu sednicu na čijem dnevnom redu je 11 tačaka, među kojima je i smena predsednice Vrhovnog kasacionog suda Nate Mesarević. Kako je najavio predsednik Skupštinskog odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Petar Petrović, rasprava o prestanku funkcije Mesarovićeve po redosledu će biti u sredu ili četvrtak. Ostajem u Skupštini, poslanici danas razmatraju i predlog zakona o Južnom toku kojim se ubrzava eksproprijacija zemljišta i pribavljanje dokumentacije za izgradnju deonice tog međunarodnog gasovoda kroz Srbiju. Ovaj predlog poslat je u parlament na usvajanje po hitnom postupku.
Predlog zakona predviđa da će korisnik eksproprijacije biti preduzeće Južni tok iz Novog Sada koje će steći pravo na zemljište 7 dana nakon izdavanja rešenja o eksproprijaciji. Ovaj predlog treba da podrazumeva stvaranje svih zakonskih osnova za sprovođenje ovog najznačajnijeg projekta za Republiku Srbiju iz oblasti energetike. Naknade vlasnicima zemljišta određivaće se u skladu sa važećim zakonom o eksproprijaciji, dok se rešenja o eksproprijaciji mogu izdati i bez dokaza da je obezbeđen novac za isplatu. Južni tok, to je za Srbiju Dunav, znači to je za Srbiju razvoj, prosperitet, progres i ogromna šansa za sve preduzetnike u Srbiji, i male, i srednje, i velike, za novi biznis, za nove fabrike, za nove pogone i nova zapošljavanja. Neophodno je da se zakon donese po hitnom postupku kako bi se stvorili uslovi za početak izgradnje gasovoda sa pratećim objektima, čime će se podstaći privredni razvoj Srbije i regiona, ističe se u obrazloženju predloga zakona. Šef nemačke diplomatije Guido Westerwelle sutra neće posetiti Beograd pošto je zbog smrti oca otkazao sve sastanke zakazane za period do 17. februara. Westerwelle je trebalo da poseti našu zemlju gde je bio planiran razgovor sa najvišim srpskim zvaničnicima. Tokom posete koja bi prethodila poseti Aleksandra Vučića Nemačkoj naredne sedmice, Westerwelle je trebalo da razgovara o temama u vezi sa evropskim integracijama Srbije, Kosovom i bilateralnim odnosima. Jedna vest iz sveta, Papa Benedikt XVI najavio je da se 28. februara povlači sa dužnosti poglavara Rimske biskupije. Svestan ozbiljnosti ovog čina, u punoj slobodi objavljujem da se odričem Rimske biskupije koju su mi poverili kardinali 19. aprila 2005. rekao je Papa najavljujući svoju ostavku. On je prvi Papa koji se odlučio na ovaj korak posle 600 godina. Benedikt XVI rekao je da mu snaga popušta poslednjih meseci do mere da mora da prizna da nije u stanju da adekvatno ispunjava dužnost koja mu je poverena. Pošto sam preispitao savest pred Bogom, siguran sam da više nemam dovoljno snage da budem na čelu Rimske biskupije, rekao je Papa. Verska zajednica je iznenađena i bez reči, a u međuvremenu stižu i prve reakcije zvaničnika. Italijanski premijer Mario Monti je vidno potrešen vešću i kaže da nije u stanju da komentariše ovu vest pre nego što bude upoznat sa detaljima, dok je portparol nemačke vlade saopštio da je Berlin sa uznemirenošću i žalošću primio vest. Francuski predsjednik François Hollande rekao je da je papina odluka da podnese ostavku za svako poštovanje. Vatikan je u međuvremenu saopštio da očekuje da će period između papine ostavke i izbora njegovog zamenika biti što je moguće kraći, ali da se još ne zna kada će se kardinali sastati da izaberu novog poglavara. Kardinal Ratzinger je izabran za papu u 78. godini kao jedan od najstarijih papa u novijoj istoriji. Naftna industrija Srbije ostvarila je u 2012. godini prema nerevidiranom finansijskom izveštaju neto dobit od 49,5 milijardi dinara, što je 22% više nego 2011. godine, saopštio je generalni direktor NIS-a Kiril Kravčenko. Prošla godina bila je uspešna za NIS-a, investicije su dostigle rekordan nivo od 50,8 milijardi dinara ili 48% više nego u 2011. godini. Što se tiče uloge NIS-a u srpskoj ekonomike, mi rastemo svakogodišnje. Ako pogledamo na 10. godinu, naš udeo u BDP bio manje nego 6%. U 12. godini naš udeo 8,3%. Najviše novca NIS je uložio u završetak modernizacije rafinerije u Pančevu, u ekološke projekte i modernizaciju maloprodajne mreže. A očekuju se investicije u 2013. od 59 milijardi i u 2014. 65 milijardi dinara. Za proizvodnju nafta i gasa mi smo otkupili novu i najsavremenu opremu za seismiku. Obnovili 4 pogonskih bušutine. Automatizировали процессы и почнули користить новые методы истраживания и производства нафты и газа. NIS je u 2012. godini po osnovu poreza, naknada i ostalih fiskalnih obaveza u budžet Srbije uplatio 91,4 milijarde dinara, što je 8% više nego u 2011. a smanjena je i zaduženost kompanije prema bankama za 10%. I na kraju 2012. iznosila je 400,3 miliona dolara, zaključio je Kravčenko.
U Srbiji je ovih dana sve više obolelih od gripa. Epidemiolozi kažu da se najveća aktivnost virusa očekuje ove i naredne sedmice. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji je do kraja prošle nedelje registrovano 7186 pacijenata sa simptomima sličnim gripu, dok se naglašava da je broj obolelih mnogo veći jer se mnogi ne javljaju lekaru za pomoć. Također sve više obolelih mališana jer su se deca posle raspusta vratila u škole i vrtiće. A zvanični poziv za učešće sportista Srbije na 22. zimskim olimpijskim igrama u Sočiju 2014. godine stigao je Olimpijski komitet Srbije. Predsednik komiteta Vlade Divac potpisat će poziv na proslavi 103. rođendana Nacionalnog olimpijskog komiteta 24. februara u Beogradskom hotelu Moskva. Inače, predsednik MOKA tradicionalno upućuje ovaj poziv iz grada domaćina zemljama učesnicama koje tek potpisivanjem zvanično potvrđuju svoje učešće na igrama. Meteorolozi za naredne dane predviđaju umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito vreme, ponegde sa slabom kišom. Sneg će padati samo na višim planinama i ponegde u Timočkoj krajini. Vetrovito. Ujutru na jugozapadu sa slabim snegom, tokom dana na severu i zapadu sa slabom kišom. Duveće umeren do jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura kreteće se od minus 5 do 1, a maksimalna dnevna od 5 na severu i istoku do 10 stepeni na jugu zemlje. U Beogradu utorak promenljivo oblačno i toplo, vreme sa slabom kišom. Duveće jak jugoistočni vetar. Najniža temperatura biće minus 1, a najviša dnevna 8 stepeni. Gledali ste Telefakt, u ime ekipe koja je realizovala ovaj program. Želim vam ugodnu noć.